Ovde smo na štandu škole za osnovno i srednje obrazovanje Mladost iz našeg grada. Tu su proizvodi učenika, gospodin Malinov. Evo da čujemo šta se ovde nalazi i kako nastaju i proizvodi. Ovo su proizvodi koji su radili učenici iz škole Mladost, to je škola za učenike sa smetnjama u razvoju. Naša osnovna škola ima takođe i srednju školu i imamo dva profila, imamo konfekcijske šivače i bravare. Ovde imamo proizvode njihove, znači sandučiće za poštu, to je samo jedan deo njihovih proizvoda. A naši šivači već godinama prodaju krpe kuhinske koje su izuzetno kvaliteta na sajmu, tako da mnogi posetioci dođu obavezno svrate na štand da bi kupili naše proizvode, zato što su kvalitetni. I mogu da kažem da je naša škola ove godine zvanično dobila priznanje da smo najbolja škola u Srbiji. Dobili smo priznanje Miodrag Matić. To je priznanje koje se dodeljuje specijalnim školama i mi smo tu bili zaista bez premca. Ja sam veoma ponosna na to priznanje koje smo dobili. Sjajno. Kako ste sve došli na ideju da se ovo radi? Kako se rađa ideja? Kako se sve to postiže tokom rada, svakodnevnog rada u školi? Ljudi koji rade u školi Mladost vole svoj posao, vole svoju decu s kojim rade i to su izuzetno kreativni, vredni ljudi. Naši srednjoškolci su godinama prvaci Republike u svojim smerovima, znači konfekcijski šivači. Mogu da kažem da su strah i trepet za ostale specijalne škole. I takođe imamo i klub Mladost, gde naši sportisti škole putuju po svetu i osvajaju značajna priznanja. Oni su nosioci zlatnih medalja iz košarke, znači i u ženskoj i u muškoj košarci. Doneli su medalje sa skijanja iz Amerike, išli su u Kinu, u Šangaj na specijalnu olimpijadu, išli su na Rodos, gde su doneli prve medalje i tako kažem vam, zato smo mi najbolja škola. Dobro. Pored nespornog kvaliteta, moram da vas pitam kako ide prodaja. Pa mi smo zadovoljni. Inače mogu da kažem da su naši proizvodi jeftini, zato što mi novac koji dobijemo, znači uložimo samo dalje u materijal da bi deca mogli da vežbaju. Znači, tu se ne očekuje zarada, jednostavno samo da bi se stvorila osnova za dalji rad. Osnova za dalji rad, pošto su vremena teška, škole se snalaze za materijal, naša deca mora mnogo da vežbaju da bi bile ovako uspešni i da bi bili prvaci Republike. Hvala, sve čestitke.